Uoči beogradske premijere, komada koju je režirala, Lenka Udovički priprema scenu. Alegoriju o usponu Adolfa Hitlera, koju je Bertolt Brecht napisao 1941. pretvorila je u aktualnu grotesku. Znamo, Hitlera smo porazili, ali ono što nismo porazili i ono što je zapravo stajalo iza Hitlera, to je ta simbioza koja je nastala između interesa velikog kapitala, jer veliki kapital je i podržao i svetske sile na početku i uspon samog Hitlera i znači simbioza interesa velikog kapitala i gangstera, gangsterskih metoda. I to je u stvari to je neki svet u kome živimo i danas, gde je profit a priori ono iznad svega. 11 glumaca i jedna glumica u predstavi igraju po nekoliko uloga praćeni živim bendom. Svi su mladi i u Hrvatskoj veoma cenjeni glumci. U Beograd stižu u trenutku kada većina pozorišta jedva opstaje. U nekim drugim sistemima postojala je, ne znam, otvorena opresija, cenzura, kontrola, pa su se onda ljudi i bunili i, ne znam, borili za to svoje pozorište. A mislim da je još nekako strašnija ova situacija danas, gde se sve stavlja kao, nema se para, bože, bože, niko nije kriv, takva je situacija, a u stvari se uništavaju neke vrlo bitne duhovne vrednosti ono, za čitavu zajednicu, a ne zna se, eto, tako je, bože moj, ne može se, krize je svud. Mislim, nije istina. Nije istina, samo su nas ubedili, neko i ovog trenutka pravi ogromne pare. Beogradska publika nagradila je pre 6 godina Teatar Ulises, koji je na Bitefu gostovao sa predstavom Pijana noć 1918. Takođe u režiji Lenke Udovički i na sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta.